Hello. Vidi, dobila sam poklon za rođendan. A evo ti onda još jedan. A, hvala. Ne! Gle, šoping je bilo... Ja sam mišao da još wow! Isuse, niste normalni. Ajde da ja probam, ali se pjeni, ali ne? Nisi. Ja, ba, neki to ovako. Pim! Krivo snimaš čašu. Evo, tvoja kockasta, zato neće. Njena je okrugla. Aaa, tu je tajna. To su ti tajne fizike. Podmetnili ste mi. Isuse, cheers. To nisu već godinama pokazivali. Sad puštaj samo... Sviđa mi se tvoja majica. To sam moj životni moto. Žena za godišnjicu. Bravo. Želiš li mu nešto reći? Rekla sam mu. Putin, ubije taj italijač. Dan sretan rođen! Zahvalnosti. Ili je dan domovinske zahvalnosti? Ne, pojma šta je. Bitno smo domovi. Da, to ti je domovinska... Kako smo zakladani, ne znam koji je prazan danas. Zahvalnost. Bitno da je neradni dan, to je najbitnije od svega. Živio neradni dan i nekaj... Živio naš ručak. Drva, svaki jedini dan. Te gore. Nisi ima tu žice džabe stavio. Gle, ima krušaka, je. Ima dvije kruške, koliko vidim.